li si nekom rekao da, da ti se možda približi, recimo, nekoj simpatiji ili nekoj... Ne. Nemaš simpatiju? Nemam. Imam ti. Veljko Stefanović ima 6 godina i voli da se druži s dečacima, devojčicima, sa starijima, sa svima komu uopšte pade šaka, ide u obdanište muzičko, ide na engleski. Ima li on 5 minuta za Bokija? Ima li? Ima li? Ajmo da vidimo. Idemo, Veljko! Yeah! Šta ti je? Šta je deriš? Ono, uvodiš na emisija. Jesi ti to obradao ili ste nešto vikao na mene? Obradao. Odakle dolaziš, reci mi, Veljko? Iz Valjeva. E, tako je, nije odavno bio neki Valjevac. Izvoli, sedi. E, tako je. Kako je u Valjevu? Lepo. Da li je pao prvi sneg? Još ne. Sa kim živiš, reci mi, tamo u Valjevu? Sa tatom, mamom, babom i dekom. Pa imaš brata? Da. Što, gde si ga zaboravio? Pa valjda prvo bratom, čoveče. On je došao sa mnom i onda smo se malo svađaju kojima. Dobro, što, čoveče? Zato što hteli smo... Svađali smo se ko hoće da se plakne. Ja sam telo više, a on isto više. E, a čekaj, to je stvarno zanimljivo pitanje. Pa, on je mlađi, je li tako? Da. Zašto bi onda mlađi mogao više da se pokrije? Zato što on tako hoće, hoće da se pokrije i po nogama, to tata ne da. Mora nešto, čoveče, kako ne da mu da se pokrije po nogama? Ne. A tebi? A meni isto ne da. Da li si nekom rekao da, da ti se možda približi, recimo, nekoj simpatiji ili nekoj... Ne. Nemaš simpatiju? Nemam. Imam 3. 3? Moče, kreni sad. Kreni. Kreni, evo ja pišem sve. Ajmo, redom. Prva simpatija je... Ivona. Ivona. Dobro, druga? Dina. Dina. Dobro, i treća? Da nije Petra možda? Da. Vidio, Petra, kako sam ovo, ona. Dobro, ajde, i dobro, i koju najviše voliš? Ivonu. Ivonu, dobro. Ivona, dobro. Ivona. Ivona, kako je Ivona? Pa, lepa je. Lepa je. Da, najlepša je. Najlepša je, vidiš, to je razlika, očigledno. A u čemu je razlika između lepe i najlepše? Zato što kod lepe je malo lepa, a kod najlepše je najlepša. Aha. Da li misliš da si bio dobar ove godine? Ne. Ne. Što, čoveče, pa da krenemo od ne, ja sve mislio da... Ja sam, pa, dobio sam izveštaj da je sve u redu, da nema nikakvih većih problema. Da, ali si iskren i to je za pohvalu. Dobro. Da li može situacija sa bratom da se popravi u sledećoj godini? Da se malo više slažete, malo manje džapate. Dobro. Da li možeš da sledeće godine definitivno imaš samo jednu simpatiju, a ne 3-4? Ne. To je teško, tu jesi u pravu. Dobro, ja predlažem da odmah ja okrenem sad Deda Mraza, da mu to kažem, pa da vidimo šta on kaže u vezi sa poklonom. Može? Da. E, ajde. 2, 3, 4. E, tako. Čekaj. Zvoni. Zdravo, zdravo. E, ja sam. Aj, spoj me, molim te, sa Deda Mrazom, e. Na čekanju sam, gužva je, kaže, strašno. Ha. E, zdravo, zdravo, ja sam Bok iz Lagalice. Da, da, tu sam sa Veljkom. Stefanović, jeste, jeste, iz Valjeva, da, da, da. Odličan je bio, ništa, to je sve rekao, ono, mislim, u tom smislu, da. Ma da, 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 odlično, rebi. Ne može ništa, kaže, ispod 3 simpatije, tako. Da nastavi tako, bravo, bravo. Da, odlično. Dobro, i ovo šta, malo, da, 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 da. Popravit će, oće. Pita, kaže, oćeš da popraviš ovo da ne grickaš nokte i te neke? Neću. Neće, kaže, neće. Neće majke mi. Obećaj, kaže. Obećaj. Dobro,
Neće, dolaze, dobro. E, ma dobro, nema problema. Šta, ne možda stignete, a? Pa dobro. Pa ništa onda, šta da radimo? Nema poklona, a? Dobro, ajde. Ajde, dobro, čujemo se kasnije, ajde. Ajde, sve najbolje s puta, ajde, prijatno. Viljko, eto, čuo sam se s Deda Mrazom, ništa od poklona. Šta da radim? Halo? A! Hebe se! Pa uplaši me, čoveče! Pa nisam ja razumeo, ja se izvinjam. Evo, izvinjavam se. Kaže, sad stani mirno. Da, mirno. Razumem, razumem. Razumem duže Deda Mraze. Nema problema. Ispravit ću grešku. E, važi, ajde, zdravo, zdravo. Kaže, prekinuo sam ranije vezu zbog lošeg vremena, pa nisam razumeo. Ima poklon, čoveče, ima poklon. Raduj se, sad opet se raduj ono tvoje, ajde. Jeee! Yeah! A ne tu, tako u mene, tamo se raduje. Jeee! Yeah! Gde je poklon? Jeee! Poklon! Yeah! Ovo je živ poklon, čoveče, živ poklon, vidi šta radi, ej! Skače! Požuri, požuri, hvate ga brže! Hvate poklon, ej! Hvate, hvate! Hvate poklon! Idi, brzo, brzo uvaljamo! Što me prepade da mrazi? Neke su loše, loše su veze. Dobre. Uspeli smo da ovde ugostimo preko 400 dece. Radili smo preko 40 dana, snimajućih 140 dana provedeno sa vama. Znači na kastinzima podelili smo preko 400 poklona, snimili smo preko 400 sati materijala, a lagalica je zapištala preko 1000 puta. Pa ovo sam već čitao na... Pa ovo sam već čitao na uvodu. Dodajte sada na sve ovo, još ovo danas što ste videli. I vidimo se koliko već sutra, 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 sutra. Sponzor emisije Dexico Kids.